Pirot će peti put biti domaćin državnog prvenstva u planinskom biciklizmu. Prema rečima direktora turističke organizacije Bratislava Zlatkova, reč je o veoma uređenoj stazi u prelepom ambijentu u Borovoj šumi. Kaže da je sve više zainteresovanih učesnika za ovakvu vrstu nadmetanja. U toku leta ćemo iz programa participativnog budžetiranja, gde su odvojena sredstva, krenuti sa dodatnim uređenjem staze, dakle radit će se još dodatni skakonice, još mobilijari, ono što je karakteristično za samu stazu, mogu je koristiti svi ljubitelji planinskog biciklizma i nakon trke. Učesnici koji dolaze u Pirot, neki će doći i danas, neki dolaze sutra, imaće prilike takođe da probaju stazu pre samog početka zvaničnog. Rezultate ovog prvenstva boduje Biciklistički savez Srbije. Učesnici će imati prilike da isprobaju staze na raznim podlogama. O karakteristikama staze mogu da kažem da je jedina u Srbiji koja ima nekoliko vrsta podloge, to jest beton, šljunak, zemlju i travu, da je jedinstvena u Srbiji. Dugačka je 4 km i 800 metra, to je veliki krug. Mali krug za decu je dužine 900 metara, a imat ćemo još jedan mali krug gde će da voze dečica sa svojim roditeljima u pratnji, da osete malo čar trke i da provode više vremena u prirodi. Pravo na učešće imaju samo licencirani takmičari za ovu sezonu. Preduslovi su tehnički ispravni bicikli i obavezna kaciga. Učesnici će biti podeljeni po kategorijama. Svi takmičari su podeljeni u 8 osnovnih, da kažem, kategorija po pravilniku Biciklističkog saveza. To su mlađi poletarci, mlađi kadeti, hobi i fan, masters ili veterani, juniori i seniori ili elita. U svakoj od tih kategorija postoji posebna kategorija za muškarce i posebna kategorija za devojke. Očekuje se preko 150 takmičara iz Srbije, kao i iz Crne Gore, Bosne i Hercegovine, Makedonije i Bugarske. Start je zakazan za nedelju sa početkom u 11 sati.